Ćao ljudi, ovaj alat sam dobio na poklon od kompanije Unior Theos i pravio sam već, da kažem, neku vrstu prezentacije, da ne kažem recenzije ovog alata. Prvi utisci su bili dosta pozitivni, a hteo sam da napravim sad ovaj video zato što se posle maltretiranja u biciklističkoj sezoni u servisu pokazali se neki nedostaci, pa se nadam da će ovo koristiti i ljudima koji razmišljaju o kupovini ovog alata da znaju. Vidjet ću da taj video sa prvom recenzijom ubacim u opis ovog videa i da namesim da mi iskoči u gornjem desnom uglu. Uglavnom, ovo ću sada da, nadam se će pomoći kompanija Unior da riješi nedostatke, da napravi bolji alat. Sad ću pokazati šta je problem. Alat dolazi sa ovom pravom šipkom i ima ovu koja je zamišljena za kad imate male točkove od 20 inča i manje, da onda možete da dobijete, kada ovo skroz sabijete šipku, da dobijete još manji da on ima za manje poluprečnih točka i to je ok. Međutim, kod ovako točka od 28 inča sa relativno skromnim produženjem kuke menjača imamo problem, tako da sam morao u startu da koristim ovaj produžetak. Sad ću pokazati na šta mislim i šta su problemi, pa ćemo onda da vidimo zbog čega se oni javljaju i kako bi to konstrukciono, dizajnerski trebalo popraviti i rešiti. Uglavnom, sad ako hoću da merim na ovom delu gde je udaljenije, ne mogu baš lako da stignem do, vidite koliko ima lufta sam alat. Ovo je luft koji se javlja uz globu ovde dole. Vidjet ćemo posle i zašto se javlja, samo da zategnemo, izvinjavam se. Zategnem stalak, samo malo, bicikl se klima, ok. Znači ima sam taj luft u samom tom zglobu dole i ovde gore ima isto svoj luft i onda je to, kad merite, evo vidite koliko ima prostora tu. Šta je problem i zašto se to dešava? Sad ćemo to da vidimo. Dosta jednostavno i mene ne prestaje oduševljavati kako neko napravi dizajn i neko ga odobri i pusti u produkciju, a da ovako neke banalne stvari se ne provere. Elem, krenut ću od ovog dela. Ovo je stari alat koji sam srećno zadržao i sad ga i dalje je broj 1. Ima manu što ne može ovo lako da se skloni kad testiram na više mesta, kod bicikla s pak triggerima i ostalo, blatobranima, ali manje problematičan. Počnemo od ovog dole dela. Vidite ovde koliko su napravili usko ovo, da bude što lakše i uštede neka materijala, vidite ovde koliko je ovo široko, razmak ležajeva, tako da se tu lako relativno dobije da nema lufta u tom ležaju. To je višestruko šire i onda je to već skroz druga priča, čista geometrija i jednostavna mehanika. Tako da ovde nema lufta na tom delu. A za ovaj ovde gore deo, jednostavno rešenje po meni bi bilo, evo sad ćete vidjeti, kada je ovo malo više ubačeno, onda ima manje lufta. Jedino kad je već izvučeno skoro do kraja, onda je taj luft izraženiji. Možda bi bilo dobro da su napravili samo da bude šipka malo duža, a da ovaj ovde luk, da razmak i rastojanje između tačke gde se montira i tačke gde je taj za merenje bude par santima izraženije, veća razlika, da je više savijeno, pa onda možete da ga okrenete za manje točkove, da kompenzujete za to što je šipka duža, a i za veće ako treba, a da se manje izvuče šipka. Još jednostavnije rješenje po meni bi bilo da je napravljeno slično ovome, da po spoljnom obodu ovo klizi, kao što je ovde urađeno, ovde klizi po spoljnom obodu, samo da je malo deblje ovo, da se još više smanji luft, jer ovde ako vidite, ovde je princip da, ovde je rupa i sad ovo je ta šipka. Između nje i ovog postoji jedna kuglica, pa opruga, pa druga kuglica. Tako da kuglica jedna upire u ovo da mu onemogućava da lako kliza, da se landara, a druga upire u ovo i sad ćete vidjeti kad pritisnem, vraća, ta opruga ga vraća. Kako sam se vrati. Znači su napravili ovo da bude malo šire i možda da stave još tako neku kuglicu i ovde na bočnu stranu da se ovo oteža. Možda bi bio još bolji alat, a ako bi se napravio okrugao profil sa tim dizajnom, onda bi se efektivno dobilo to da može da se ovo skloni kad smeta i da se meri na više različitih mesta. Trenutno kakav je ovaj alat,
on ima malo lufta po ovoj osi, ali to ipak pravi široki luk. Nema da mi beži levo-desno, tako da ne utiče puno na preciznost merenja i u praksi mi je pouzdaniji i bolje se pokazao, iako moram svaki put da obeležim rukom pa da ovo izvučem, pa ga zarotiram pa da vratim. Gde sam držao kad hoću da merim na različitim tačkama, jer ovo ne može samo da se skloni. Tako da eto, od dva ova alata bi se mogao napraviti jedan super. Bar su ovo ideje koje su meni pale na pamet, ja sam razmišljao o tome kako bih ja to možda sam popravio, ali ne mogu izraditi od metala tako nešto, baš tako lako. Ali svakako razmišljao sam kako bi moglo to da se riješi i da vidim prvo zbog čega uopšte ovdje postoji problem. Ima još jedna stvar, ovdje je mali, mislim da je 2 mm ili 2,5 mm imbus. Za tako male stvari bolje koristiti onaj toraks ili neki drugi sistem, ovo je lako oblazne, ali to može da se zategne. I onda se ovdje malo smanji luft, ali toliko se onda ovo teško rotira, ne može nešto između da se dobije, znači ako se luft skoro eliminiše, ali ne baš skroz, onda se ovo toliko teško rotira da ako ga u smjeru suprotno od kazaljke na satu pomerite, zaboravite, nećete recimo, merio sam ovdje, hoću da merim gore, neću da imam ceo krug, nego da ga vratim, suština ovoga je da ubrzava rad, jel? Onda ga počne se odvrtati ovdje gdje je ušafljen u nosač kuke menjača, tako da gubi smisao to što kao ubrzava, tako da eto, nisam baš oduševljen, u praksi se nije baš pokazao najsjajnije, a to se vidi, kažem, tek kada se malo alat koristi, duže izmaltretira i to je po meni trebalo da sve kompanije koje prave alat rade tako što će dati alat serviserima da rade pa poslušati povratne informacije, a izgleda mi da tu niko ne radi, znači ništa nemam protiv Uniora, čak bih voleo i rado bih kupio njihov alat samo da naprave unapređenu verziju, ali ovako, eto, primetbe i neke, da kažem, nedostacije koje sam uočio, pa sam hteo da napravim video. I to je ceo video. Hvala vam što ste gledali. Nadam se da bar nekome koristi informacija i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!